Šta će biti sa SPS-om? To je jedno od pitanja koje se sa razlogom postavljalo posle izbora. Ipak, razloga za brigu nema. Moje lično mišljenje je da je potrebno naći novog lidera Socijalističke partije Srbije. Razgovaraću i sa Aleksandrom Vučićem, predsednikom Republike. Ne želim da time nanesem bilo kakvu štetu nacionalnom i državnom interesu. I nema štete. Novi lider nije ni tražen, a stari je i dalje tu. I na razgovoru sa predsjednikom Srbije o konstituisanju nove vlade. Mi smo izrazili našu spremnost da budemo deo parlamentarne većine, odnosno da sarađujemo dalje sa Srpskom naprednom strankom i u narednom periodu. SPS morat će na kraju da izabere da li će da bude deo SNS-a ili će da reformiše svoju partiju. Gubi im se identitet, ne prepoznaje se više jesu li oni partija za sebe ili nisu. Njihovo biračko telo jeste šarano, ali je u jednoj značajnijoj meri ima i starije ljude u sebi, u toj kohorti. Prirodni odliv tih ljudi takođe ne pomaže njihovim budućim rezultatima. Sada vidimo da će oni ići sa SNS-om, ja očekujem da će ići na jednoj listi. Dakle, od ostavke na čelu stranke do zajedničke liste sa naprednjacima, linija je tanka. Oni se sad nalaze na granici da za jedan ili dva kruga izbora mogu da padnu ispod cenzusa u jednom trenutku. Pogotovo što njihova populacija, mislim njihovi birači i fizički odumiru, kako bih rekao. Tako da njima preti, čini mi se, utapanje u SNS, pogotovo što imate pretnju koju je Šapić danas izrekao, istina uvijeno, eto ako opozicija ne ide na izbore, nama ne treba zajednička lista ciljujući pre svega na socijaliste i zavetnike. Mislim da će se izgurati još ovi izbori u Beogradu i niz lokalnih izbora, a nakon toga odlučivati šta će se u toj partiji dogovoriti. A nešto mora. Mora ako žele političku budućnost kao relevantan politički igrač, što istina jesu, i to u poslednjih 80 godina, zaključuje Parun. Marija Čanković, Televizija Nova.